Dobili smo jedan neispravan FM, probamo. Ne radi. Nema znake života. Znači, morat ćemo ga otvoriti da vidimo šta je neispravno. Vidimo ima 3 osnovna dela. Ovo je grejač, prekidač, naravno, ventilator. To su 3 osnovna dela koja ne funkcionuju. Kao što vidimo, ništa nije na prvi pogled izgorelo. Ne vidi se nikakvo oštećenje. Neko veće. Znači, treba da krenemo sa... da pretpostavimo da je negde u prekidu ovo naše kolo, pa da krenemo redom da vidimo kako ćemo da proverimo gde je prekid. Ono što će nam poslužiti da proverimo gde je naše kolo u prekidu je ovaj unimer. Danas su ovakve sprave pristupačne i za obične smrtnike, nekad je to samo bila privilegija majstora, a sada su veoma povoljni, ima ih raznih. Ono što nama treba, stavit ćemo ga na otpor i proveravati da li je, evo krećemo od kabla, da li je možda kabel u prekidu. Krećemo redom ovde, probamo. Čuje se signal, znači ova strana kabla je dobra. Vidimo drugu, prebacujemo. Znači druga strana je dobra. Idemo dalje na prekidač. Sada da vidimo da li prekidač propušta ovamo, na ovu stranu. Propušta. Da li propušta na ovu stranu i prekida. Propušta, dobro. Znači, prekidač propušta i tu. Idemo dalje. Pregledom, redom svega utvrdili smo da je neispravan ovaj, evo, da li može da se vidi, ne znam ni ja, evo ga ovde, termoprekidač. Znači da je ovaj naš aparat bio pregrejan, on bi trebao propustiti struju, međutim ne propušta struju, samo proveravamo, on ne propušta, znači da je pregoreo i da ga treba zameniti. Znači, ovde mi imamo sada, nabavili smo, jedan novi, takav, koji ćemo zameniti, čisto da vidite koja je razlika. Znači, ovaj propušta struju, onaj ne propušta, onaj je pregoreo i kao svaki osigurač. Naravno, možete da premostite ovaj osigurač, onda nemate zaštitu od pregrejavanja, pa ovaj vaš uređaj može da nastrada, da izgori i pregori, a ovako, kada vratite ovaj termo osigurač, vaš uređaj će biti zaštićen od pregrejavanja, naravno, treba će vam rezervni termo osigurač. To je ovaka pomoćna šema za nas da možemo da pregledamo strujni krug, znači utikač, to je ova klema, ovde je prekidač, ovde je termo osigurač, ovo su grejači i ventilator. Ugradili smo ovaj naš termosigurač, provjerit ćemo da nismo oštetili, nismo, evo, on propušta struju. Sad bi sve trebalo da radi, potrebno je ovo sklopiti. Evo, montirali smo ovaj nosač za ventilator, ubacujemo ventilator unutra, znači to je to, i sve ubacujemo na mesto ovdje. Smontirali smo. Sada dalje učvršćujemo ovde šrafiće i ovaj motor smo učvrstili, znači ovde još 2 šrafića, učvrstimo motor, vratimo prekidač i zaklopimo ovo sve. Treba da radi, naravno ide ovaj poklopac ovde, evo, montirali smo ovu plastiku, ubacili smo ovaj poklopac, sve smo vratili, potrebno je još da vratimo ovo zaštitu, znači samo učvršćeno jedne šrafićem ovde. Evo, sad ćemo da probamo, uključit ćemo struju i da vidimo da li će da proradi ovaj naš. Čujete, radi, greje, druga brzina, radi, greje, znači ovo je sad ponovo ispravno.